Ce non supero per eso. Dopo se ti sei posto. Ljubo, nemoj ti da brineš za onaj bilijarski sto. Sredit ćemo, kupit ćemo mi to. Znaš? E. Ne? Peć je dobio poziv za vojnu vežbu. Mene neće nikad uvati. Ja samo išao bi tamo da uzmem utoku neku. Ljubo, kakva mi je frizura? Dobro. Šta je? Šta je smiješno? Šta je? Vidite, vidite. Čekaj, čekaj ma. Čekaj, stani. Šta je? Pa ti ljubiš moju sestru, a? Šta ti je s frizurom, bre? Što? Vodi ga kući. Ajde, Marko, kući, idemo kući, ajde. Čekaj, posleće. Ajde, kući. E, blago meni, sad ćeš ti na pasulj i na kampovanje. Zajebavaj ti, a šta ću ako zapuca, a? E, ako zapuca, onda ću ja da se javim. A? U dobrovoljce. Dragi, ajde dobrovoljac, ajde! A onda ti nemoj ništa da brineš. Aj, dobrovoljac, dobrovoljac, izvini. Aj. Ajde. A koliko si dobio? 20 dana. Opa. Ajde, dobrovoljac, ajde, sad dobrovoljac. Pa nisi mnogo dobio. Nisam, ajde. Slabo si da se usmrtiš. Ajde, dobro, ovdjec. A ubrate, šta sad? Ajde, udari još jedno. Ajde na drugu stranu. Ajde još jednu.
Da ću jebe materija! Šta misliš? Hoće biti rasta, a? A što? Tamo su. Neće da izvire. Odrećite. Što mi gledaš igre? Koje će mi kurac ovo? Nešto su smislili. God!
Ovaj Dorčolj je u stvari fini kraj. Znao sam da si ti iz neke fine familije. A ujebo te Kubanci. Da sam znao da si ovoliko pametan, bolje bi te čuvao. A i ove grede su ti ko Bog. To Ćale pravi od kada je počeo rat. Peđa, sine, rekla sam Ivanici da si došao, pa i ona hoće da ti čuje glas. Kiflice su ko bo. Vredi se vratiti s fronta, ako ni zbog čega drugog, onda zbog ovoga. Dogovorio sam se posle. Idemo sa Ivanom na žurku. Na splav. Hoćeš jednu partiju šaha da odigraš s ocem? Postat. Momčino. Jeste da znate, momčino. Ajde. Ajde. Živjeli. Živjeli. Stari ti je ko Bog. Miran čovjek, isti ti. A što deli ove grede, fantastično. On misli da ćemo svi mi nestati, pa da ostane nešto iza nas kad budu iskopavali. Ovo sa gredama vam je ko Bog. Mora i to neko. Šta pričaš, bit će ti super. A nisam se vratio sa fronta da me ti ovde ubiješ. Hladno. Pa kad je hladno, što nisi kod kuće? Imaš li pare, treba mi za baterije. Zabranjen razgovor sa vozačem. Nemam, odakle mi pare. Kakve baterije? Za Walkman. Pa ko ti je kupio Walkman, nek ti kupi baterije. Ti da imaš bre para, ti bi i govna kupovala. Teču... Nemoj da me nerviraš. A nemoj, sine, da ga nerviraš, sve će nas pobiti. Čovječe, ti ona, ona devojka kad je ljubav, kad je ljubav. Even though I... As I'm walking, I strike my staff, and I'm so struck out. I like God, and I just might stop to check you out. Let me go on, like a blister in the sun. Go on. The hands, they know you're the one. Oh, she said.
vina, šuta. Trave kokaina, u pedo osam, sasvim spreman, tori parfem ispod duha. Ču se zvono na vratima, stan topao, meni zima, uđe ona, sva se topi. Rekoh, daj mi kapu, rekoh sebi, onda kafa, pa me zetnu. Ona mi se samo smješka dok ja kinja u životu. Da pristavi kafu potom, ona osta za jointom. Kafe u dva suđana za nas dvoje, kao da se ljubav rađa, neće gorča, meni slađa, kao da mi uđe struja, kad se Tražio si, pa evo. Mada ne znam šta ću. Ide si ga podeljan me, možda. Preteruje. Prava s fronta, neprijateljska, najbolja. Stigo mi je novi golf, sutra ćemo da ga provozam, važi. Otkuti lova. Jebi ga, neko zgrće pare dok se neko valja po blatu, ko šta voli. Žurka ti je ko bo. A i ona cigara udara u glavu ko geler je. Moram da idem. Gde će sad? Pa u 6:15 mi ide autobus. Idem po ženu i dete, oni su u kostolcu tamo kod mog brata Žike. A kad se vratim, ja sam po ceo dan u mojej radnici, možda se vratiš. Evo ti Rubinštajn da te čuva. Ajde. Odlazi na brate. Ivana. Meni je Peđa mnogo pričao o vama i mnogo i lepo. Drago mi je da sam te upoznao. I da znaš, momak ti je ko Bog, kad ti ja kažem. Hvala. I još jedna stvar. Onda kad je strefio geler u glavu i dok sam ga izvlačio, a lice mu svoj krvi, ne znam koliko je otišlo. Mislio sam samo šta li će njegova devojka reći, a sad znam da bi ti isto i da je on bez oka, bez ruke, bez noge. I da će svi ljudi ovdje koji ne znaju šta je to, da nas prihvate i shvate. Je li tako, Jurice?
Ništa, ništa, idem ja. Smetam. Gledam reku. Tako sam srećna što si se vratio pre nove godine. Maštala sam o tome mesecima. Sećemo na voz preko sutra. Sami u spavaćim kolima. I dočekat ćemo ponoć tako. Nigde. A nova godina će početi u Parizu kad se probudim. Ne grize. Možda jedu lešine. Možda kad se raspadnu, mislim, kad omekšaju. No što, som, eventualno. Som ti je kao svinja. Morske ribe jedu sigurno. Neke vrste. Tako znači možeš lepo od ozgo, skroz Dunavom pa do Crnog mora. E, ne možeš. Ne možeš. Džerdap ima mreže. Tamo vade ljude da im ne pokvare turbine. A jeste bio s ljubama kad je poginu? Evo tu, njegov čamac. Nikoga neće. A imaš ti devojku? Ima. Od pre rata? Da, da, od pre rata. Thank you.
Halo? Čekam ga. Da, već je trebalo da stigne. On je u šoku. Bilo bi dobro kad bi ti otišao do njegove mame. Da ga spakuje. Sigurno on ide sa onom sutra uveče. Znam da brineš. A znam i da si mi brat. Daš malo čokolade? Izvite, nedeljom se ne plaća parkiranje. Mene si našla s moja špička, ti materi. Samo sam htio da vidim, jesi to ti? Pa jesam li te ja? Pa jesi. Da, ja ću to, pusti. Jurio si me tako kao da hoćeš da me zakolješ. Kad si došla ovo? Nedavno. Cijelo jutro presrećem tramvaje, tražim te. Mene si traži. Pa jesam. A koju muziku ti slušaš? Da voliš Idol? Ne. Jesi ti sama došla u Beograd? A što ti stvari hoćeš od mene? Da ti pomognem. A što da mi pomogneš? Pa mislim, zbog svega... Izbjeglica si, sama si i tako, pa sam mislila ako ti nešto treba. Vera, čekaj! Ej, jebi ga! Čestitke, čestitke novogodišnje, ovogodišnje, za rođake, za prijatelje. Čestitke, čestitke, novogodišnje, ovogodišnje, čestitke, čestitke. Devize. Novogodišnji koncert, čestitke, ovogodišnje, za rođake, za prijatelje, čestitke, čestitke, novogodišnje, za rođake, za prijatelje, čestitke, čestitke, za rođake, za prijatelje, izvolite, čestitke, novogodišnje, čestitke. Prepoznala ona mene, ali se uplašila i pobegla. Jedan sam je stigao poslije. Dešava se to, dešava se ovdje. Ovdje je bila presa, tamo švajs aparat. Ovdje je brusilica, nova Nemačka. A tamo su visili jazeti. A imao sam i ekspres mašinu, pa sam pravio ključeve za minut. Čekaj, ti mi ne vjeruješ da je to ona? Burazir Žika mi uzeo sve, valjda prodao, trebalo mu lova da pokrene novi biznis. Procenio čovjek da se neće vratiti. I baš me zabole za te ključeve. Bilo bi super da je ti upoznaš. S kim bit ću saftu? Jeo sam i posle 5 mjeseci. Vredi se vratiti s fronta, ako ni zbog čega drugog, onda zbog tih škrbića. Civilstvo je burazeru ko bog. Ja sam se navukao na pasulj. I da sedim u parku i jedem pasulj i najde Vera. E, pasulja mi je dobro. Kad se vrati moja mašinka... Maša? A Maša, žena. Moja žena Maša. Dođeš kod mene da vidiš šta je domaći. Ona je sad kod mog burazera Žike u kostolcu. Što ti ne odeš u taj kostolac? Pa, ne mogu sutra, prek sutra.
Mora da vidim prvo šta ću s ovim. A i dete da bude duže na vazduhu. Ja ste mislili, ti ja potražimo Veru. Ko će da ti upadaš? Rade, ljubite, rade. Mali. Ajde. Nema, ne mogu, bre, brate. Ajde, mali. Ne mogu, imam posla, ajde. Napolje je tako hladno, a nema snega. Volio bih kad je počeo da pada danas ili sutra. Zamišljala sam da putujemo kroz sneg. Onaj pravi, novogodišnji. Gde god pogledaš kroz prozor voza, bela. Pronašao sam onu devojku. Nisam lud, to je ona. Samo ne znam šta misli o meni. Imaćemo sate i sate potpuno sami. Daleko od svega ovoga. Probudit ćeš se jednog jutra i vidjet ćeš da si sve zaboravio. Mislim da se naljutila. Nisam znao šta da kažem, a trebalo je nešto. Nešto jednostavno. Šta da radimo, Peđa? Ja sigurno idem sutra uveče. A ti razmisli. Sve sama sredila za taj vaš Pariz. Vize i to. Nije čak ni meni dala da joj pomogu. Da mi čuvaš sestru tamo. Nemoj opet u neki rat da otiš. Marko, to sa Ivanom više ne ide. Ona je super. Ja nisam. Biće sve u redu.
E, Ljubo, Ljubo. Što poginu uludo. Ni za što. Znaš da je on stvarno bio skupio pare za onaj bilijarski sto. Od toga smo ga i sahranili. Neka si se ti barem vratio. I dobro je što brišeš odavde. Ovdje nije za ljude. Nije. Ja moram da krenem. Hoćeš da te povezam? Ostaću još malo. Opet ti. Zdravo. Šta hoćeš? Hoćeš... Daj da ti pomogne. Mislio sam, ako nemaš ništa drugo, mogli bismo negde za novu godinu. Gde? Ne znam, vidjet ćemo. Gde ti hoćeš? Ti u stvari nemaš gde za novu godinu. Vidi, sasvim se. A šta će ti ovo? Mora od nečeg da se živi. Znaš ti, pošto su baterije za vokne, šta treba da radi? Znam da si u govnima i ja sam, ali morat će i za nas jednom sve da se promeni. Neće ovo, makar se čudo desilo. Čudo? Ne treba to da radiš, nije u redu. Ma daj, ko da mrtvima treba cveće? Ovama kukaju i donose cveće, a čim padne prva kišica, odmah svi pobjegnu. A mrtvi ostaju ovde. Ko da im cveće tu nešto može pomoći? Pa da ipak mi to vratimo, da mrtvim param. Lepše izglede. Ti ćeš nam pričaš o mrtvima, ja? Daj mi to sveće! Vera, Vera, nemoj, Vera! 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 Čestitke, čestitke novogodišnje, ovogodišnje, za rođake, za prijatelje. Čestitke, čestitke, novogodišnje, ovogodišnje. Čestitke! Čestitke. E, kolegice! Kolegice, htio sam te nešto pitati. Nešto ljuti, a? Ako ćeš se ljuti, ja odmah idem. Nešto ljuti. Bili se slikala sa mnom. Ja ću platiti. Imam staru, pa sam htio neku lijepu sliku za novu godinu da je poželjen. Stalno mi pita, imaš li curu, imaš li curu, do ovdje mi je došla, pa sam mislio da to obavim. Gde uzmi? Ajde, uzmi, uzmi. Čudo. Devize! Čestitke, čestitke, novogodišnji čestitke. Devize! Thank you.
Gde je Vera? Koji si sad ti? Njen drug. Vidi se. Otku znam gde je, Lunja negde. A hoćete je videti večeras? Nadam se. Obično me sačeka poslednja, pretposlednja vožnja, pa se onda zajedno vratimo kuću. A mogu da je sačekam ovde s mamom? Ako nema šta da radiš, čekaj. Hvala. Jesi gladan? Ne, ne. Aj, popi nešto. Ne, to mogu. Znaš li ti da je danas 31. decembar? Zato je nebo tako visoko. Nebo je uvek najviše na Novu godinu. Znaš li ti to? Ali ovo je Dorčar. Ajde, sedi. Sti od ozgo. Evo, jebeno. Jebeno. A jesi li našla nekog mladića s kojim bi da... da nestaneš nekog. Jes. Samo ne znam gde je. A da, neko čudo se sprema. Čudo. Nego jedeš li ti? Ha? Viš na šta liči? Treba da se ugojiš. Sve će biti u redu, sve. Samo treba da se ugojiš. Rade, to je stvarno bila ona devojka Vera. Pričao sam s njom. Pitala za tebe. Jutro se opet ne mogu da je nađem. I nisam znao šta da joj kažem, pa sam je poljubio. Sam se zajedno. Jesi. A ja sam se u razredu zajebao što sam se rodio. Svi moji dani tužni su, bez ta dva oka blaga. Vrati se, skrati patnju tu, sve ti opraštam, brat. Ajde. Ajde. I on je bio kod Vukovara. Kaži zašto me ostavi, sruši sve divne snove, kaži zašto zaboravi. Ljubav su našu ti, ljubav su našu ti. Svi moji dani tužni su, bez ta dva oka blaga. Vrati se, vrati patnju tu, sve ti opraštam, draga. Kaži zašto me ostavi. Vera je u stvari super ime. Jeste. Jeste. I dala nam ih kasetu. Jeste. Pa nije nama nego ljubi. Daš. Pogina mlad. Ništa od života nije imao. E, jebeš mu mater. Pa
Čekaj, čekaj, ne mogu da igram. Možeš, bre, moraš. Ja sam pre uvek igrao bilijar i bilo mi je super. Super igra. Moraš da igraš bilijar kao čovjek. Ja sam igrao bilijar svaki dan, ali sad ne mogu. Moraš. Ma nije mi do bilijara. Ajde, igre! Ajde! Digrem. Može. Može. Ali ovako. Ispuni tugom, kaži zašto zaboravi. E, momci, hoćete još žetona? Neće nam više trebati burazeru. Hoćeš sve da nas pobiješ, mamicu ti jebem pija! Beži, mali. Beži odavde. Ajde, radi, nema da se režbe. Ostavi me. Ostavi me. Idi u Kostolac. Pozdravi Maša i poljubi deti. Meni je ovde ko Bog. Rade. Jel ti mene čuješ? Beži! Beži! Ivana te čeka ceo dan. Šta je to? Ti ločeš sa onim tvojim ratnim bolidom, a? Peđa, što jedeš go? Marko, treba mi tvoja kola hitno, moram za Kostolac. Kako Kostolac, čoveč, ideš za Pariz, ajde. Peđa, Ivana čeka na stanici. Ja sam sve sredio, bio sam kod tvojih, majka te je spakovala. Neću sad da te povezam. Ti si vidi malo rastresan, a? Marko, treba mi kola hitno. A ti si skroz prevrnu, čoveče. Peđa, bre! Ej, dođi sebi, ostavi se rata, tih ludaka i ubica. Nije to tvoje društvo. Drugo si ti, drugo je onaj tip. Takav kao on. I nije ni za šta drugo nego za front. Čekaj, pusti. Pusti. Pa ne, stvarno, za njega nije šteta, razumiješ? Ej, nemoj tako.
Smo ljudi ili dušmani? Jel? Navraćala ona devojka što naplaćuje parking? Što znam ja, tu je neđe, muva se. Lunja, razumiješ? Nema gdje, e. Sreća je ona, komšija! Slušaš muziku? Šta ti misliš, ko si ti? Pa ja sam neka jebena izbjeglica. Šta sa mnom? Gde? Jesam li te zdravo udara? Zdravo. Vrlo zdravo. Pravo je čudo što smo se mi ipak sreli. Čudo. A gdje je ti onaj kolega s fronta? Otišao. Ti randim bam taram. Wa-da-da-da-dum. Što mi idemo u taj Kostolac? Moram da javim Radetovoj ženi da se Rade ubija. Šta je smešno? Kad su meni javljali da su moji poginuli, poslali mi nekog klovna. I tip mi govori, poginuli su ti majka, sestra, mali od sestra, sve ovako. Kao namiguje. Ja mislim, zezda se. Posle vidim, ne zezda se. Nego tako. Igram u oko. Šta će čovjek? Koju muziku ti slušaš? Ne slušam muziku. Mora da ima bar neka stvar koju voliš. Devojko mala, pesmo moga grada, što
si mi dala, srce puno snaga. Nemoj da skrivaš oči svoje s mene, dok kiša lije, ja sam oblak tvoj. Ko se to sjeti, kišu da ti kupi, i oblak mali, pod kojim stojim ja. Devojko mala, pesmo moga rada, šta si mi dala, srce puno sna. Dobroveče. Dobroveče. Jel tu Mašinka Pavlović? Udala se ona. Udala se. I onda na jedan put svi odoše za krv, a mene ostavili samu. Za krv? Dolazio Žika da vodi Mašinku na bračno ovo putovanje. Znaš, oni se venčali u crkvi. Da. U subotu pre podne u pola 11. Ne, tako. Oko 12. Da. Jeste. Znaš, moram da ti kažem... Mašenkin muž poginuo na frontu, na Solunskom frontu. Ubile ga ustaše. Srbi, junaci, ne ljubte Grkinje, jer tamo ali ti imaš djevojku? Mislim da nema. Poginu. Nije, otišla za Pariz. Za Pariz. Ali ti ideš ne. Par... Ne, ne. Volila bi da se rampe nikad ne dižu. E. Ponoć. Nova godina je. Srećna nova godina. Srećna. Sada nađem cigarete u ponoć na Novu godinu. A? Ej!
mene žvaki. Ej, Pedro, nemoj tu sebi da radiš. Molim te, čovječe, ništa mi drugo nije važno. Nikada te neću ostaviti. Volim te, volim te, volim te, volim te! Volim te. Ja tebe volim. Stani, momak, vidiš da te voli. Pa recite mu da ga voli. Ona to samo tako kaže. Voli te, devojka. Ajde, život je pred vama, treba da se radujete. A li imate neku cigaru? Mi smo izbjeglice. Mogu neku i zaposliti. Uzmi, brate, nova godina je. Hvala. Srećna nova godina. Nema dovoljno benzina do Beograda. Ne, žuri nam se. I tako ne znam kud bi. Mali oblak i sakrite se pod njega. Devojko mala, visi do...
Pokaži. A gdje te Eldorad? Ko zna? Bele ruže, nežne ruže, cvetale su pod prozorom. Slučajno sam tuda prošao, razvolek se najpati. Ne prolazim više tuda, kad je Ljuba poginuo, mislio sam ostali smo nas dvojice. Sad vidim da sam se prevario. Ostao sam samo ja, normalan. A ti? Ti si isto kao da si mrtav. Sve si upropastio. Šta su to oni napravili od tebe, čoveče? Ja uopšte više ne znam ko si ti. Znam samo da te mrzim. Ivanu si ostavio da bi mene ponizio. Kad me tako pogledaš, osjećam kao da si me pljunuo. Misliš da ja to ne vidim? Imam i ja, bre, ponos. Nemaš ti pravo da me tako gledaš. Nisi ti tamo radio ništa dobro ni plemenito. Ti si ubijao ljude. Ja nisam. Thank you.
kada je šljapka ucipala.